Evo za nulta brzina auto vlog, pobednici terenskih trka Tata Kamenov 2023. godine. Recite momci kako je prošla trka, koji su vaši utisci? Samim tim što trka traje 5 sati je izuzetno teška i za vozilo i za vozača, za suvozača. Na našu, kažem, sreću i nesreću jaku smo imali podršku tehničkog našeg osoblja, drugara koji smo imali tehničke probleme, imali smo kvar koji smo usput rešavali, ali eto uz znanje, sreću, pobedili smo. Iskustvo, trud prevladalo je na terenu? Imalo je svega. Recite mi nekih većih problema, da li je bilo za vašu ekipu, ne? Sad koliko je veliki problem, trenutno rešili smo kakav god da je sad problem. Kad je prvo mesto i pehar u ruci, sad je sve rešeno. Pretpostavljam da ćete da učestvujete u iduće godine na istom ovom takmičenju? Bože zdravlja, učestvovat ćemo, ako ne u ovom sastavu, nekom drugom, jer podržat ćemo ovu trku svakako. Hteo bi da se zahvalim svim organizatorima, da se zahvalimo i servisu Peki i samo njemu na ovoj organizaciji. Ovo je najteža trka od dosad u životu što sam ja vozio i ovo mi je jedno veliko iskustvo, kako se zove, samim po tim vozeći 5 sati bez prestanka je stvarno naporno. Gde bismo mogli da vas vidimo, neki naredni trka, teren, nešto? Mi smo, da kažemo, 80% džipijada posećujemo po Srbiji, sljedeća džipijada je u Loznici, kreće 5., 6. i 7. kako se zove, znači idući mesec, 4. Pa eto isto tako sve ljubitelje off-roada da bi pozvao, to će biti izvanredna jedna vožnja koja će trajati 3 dana, gde ima noćne vožnje, mnogo lepo druženje, mnogo lepi tereni, tu je planina Gučevo koja je jako i zahtevna, kako se zove, i bit će mnogo lepo druženje i nadamo se velikom skupu. Što da vam kažem, momci, još jednom sve čestitke na pobedi. Drago mi je da ste dali intervju za moj skromni kanal na YouTube-u. Još jednom, evo, da vam lično čestitam, pošto nisam imao priliku. Hvala. Sve najbolje i nadam se da se vidimo na nekim od narednih trka. Vraćemo. A vi, nulta brzina auto vlog, like, share, subscribe i to je to, pozdrav!